tvoje grad, zvezde gore, sveto zore. Katarina Živković je neko ko je uvek pred kamerama veseo i slovi za jednu od najatraktivnijih pevačica kod nas, ali je ovaj intervju predstavio malo drugačiju osobu. Počev od pitanja da li ona sebe smatra fatalnom, kakvom je ljudi doživljavaju. Uvek sam nekako slušala druge da govore o meni, pogotovo pozitivne stvari. Ja sam jako samokritična, od mene ćete čuti kako ja sebi kudim, kako ja sebi tražim mane i tako dalje, što ne znači da nemam samopouzdanja, daleko od toga. Međutim, sam operisana od te neke nadmenosti i od tog nekog samoljublja. To ne znači da ne mislim da vredim. Ali više volim da rezultati govore o meni. Kroz istoriju smo bili svedoci da su upravo fatalne žene bile one koje su najranjivije i čija spoljašnost to nikada nije otkrivala. Mislim da sam dosta puta u životu bila povređena i ne znam sad koliko se dobro nosim sa svim tim stvarima, ali se jako dobro povlačim. I to također ne znam da li je dobro. I ono što je jako bitno je druga šansa kod mene ne postoji. I onda vrlo često umem da ostanem i sama i tako da se osjećam usamljeno. A onda to si jako u pravu, a onda nastupam ili gostujem u nekoj emisiji, niko ne može da pretpostavi u stvari šta se u meni dešava i koja se bitka vodi u mojoj glavi i u mojoj duši. Pustila sam suzu. A zbog čega i kada Kaća plače? Plačem ne baš tako često, stvarno. Ali jesam emotivna, da, i lako me sve povredi. Najviše može da me povredi nepravda i najviše može da me povredi to kada nekog zavolim i kada se neko ne pokaže da je tako idealan kako sam ga ja smatrala. I jako me povredi kada smatram da je neko jako, stvari se ispostavi da je taj neko slab i tako, više to neko razočaranje. A sad nešto da plačem, da sam tužna, ne. Uglavnom, više sam besna, na primjer, budem besna, nervozna, ali tužna i da plačem, ne. Ili mogu da se rasplačem jer sam nemoćna, na primjer. Poslednje fotografije sa nastupa pobrale su velike pohvale, a ona smatra da to nije ono što je najbolje kod nje. A ja sebi trenutno mogu stvarno da nađem jedno 25 mana za početak šta meni smeta u mojoj građi i šta bih voljela da menjam, to jest da promenim i tako dalje. Uvek tražim sebi neku manu i to je super, u stvari ja sam privilegovana jer, eto, komentarišu da izgledam fenomenalno. A ja se ne slažem i čak i kad dobijem neku fotografiju, da li da je objavim ili ne, a možda ne, a možda da, i onda tako pošaljam drugaricama, šta mislite, kao super, jeste sigurne, a to nije zato jer me volite. Ne, i da te ne volimo, isto bi ti rekle da je super fotografija, možeš da je objaviš. Ne javljajte više gde je on i sa kojom sad nosi propodi. Pošto smo se dotakli tema društvenih mreža, da li su muškarci na njima hrabriji nego li na javnom mestu i kakva su Katarinina iskustva? Znaš šta, toliko su oni spremni po tim društvenim mrežama i jaki i tako dalje i tako dalje. Uživo, naravno, nije ista situacija, što mene nešto preterano ne tangira, jer da nisam javna ličnost mogu da potpišem da ne bih ni imala društvene mreže, jer mene društvene mreže ne mogu da kažem da me nerviraju, to one su sastavni deo našeg posla, ali da se ne bavim ovim poslom, ne bih imala društvene mreže. Ko nema sreće u ljubavi, ima u poslu, pa je njoj dovoljno da radi i to je nešto što nema cenu. Koliko god da je sve ovo strašno što nam se desilo, stvarno jeste strašno, negde me podsjetilo koliko sam ja u stvari srećna i koliko sam srećna što radim to što volim i koliko ništa drugo ne može toliko da me oraspoloži, da me razveseli kao što je muzika, kao što su putovanja, kao što je publika, kao što je taj vibe kada sam na bini, kada zapevam, kada snimim novu pesmu, kada moja publika peva zajedno sa mnom. To je nešto što nema cenu. Znači, mogu sve da imam, ali ako sam bez toga, jako sam tužna. Evo, ponovo jedna suzica krenula.